Ono što želim ovom prilikom da naglasim, a to je da, moguće i da ste videli, da postoje neke sredine, odnosno neke gradovi, neka mesta gde nam se povećava broj. To nama zadaje problem, jer želimo da to rešimo u startu. Još jednom apelujemo na sve lokalne krizne štabove, na sve ljude koji su uključeni u to, da istog momenta zasedaju i da donose odgovarajuće mere da bi to u samom korenu sprečilo. Prevashodno mislim na Beograd, a posle današnjih ovih rezultata koje imamo, nije to alarmantno, ali je za upozorenje, a to su Niš, Kraljevo, Trstenik i Vranje, koji će morati da obrate pažnju.